Dobro večer, moje ime je Igor Dalagija. Pohađam sada trenutno Akademiju umetnosti u Novom Sadu. Večeras mi je bila velika čast da sviram na kursu, festivalu posvećenom Francu Listu u Ečkoj. Izvodio sam zajedno sa mojim kolegom Listovu polonezu, fest polonezu. I bilo mi je veliko zadovoljstvo i nadam se da ću ponovo moći da dođem. Uživao sam.